poklon poleće sad! Drugari! Mama! Drugari, dobrodošli na moj peti rođendan! Jedva čekam da mi stignu moji najdraži gosti, moje sestrice! Evo jedan veliki poljubac od mame i evo ja ću ovako sada zvanično da ti čestitam srećan ti rođendan. Hoćeš ti drugarima da kažeš šta se tu nalazi pored tebe? Ovde je jedan poklon što su mi mama i tata kupili i jedva čekam da ga otvorim da vidim šta se tu krije. E pa ja se nadam da ćeš se oduševiti, ali nećemo sada otvoriti taj poklon jer ti uskoro stižu gosti. Ove godine malo drugačije slavimo rođendan nego inače, ali nema veze, sigurno će biti poseban taj divan dan. Arja, neko zvoni, idi brzo otvori da vidimo ko je prvi stigao na tvoj rođendan. Da! Stigao, srećan ti rođendan! Jao, evo stigla je seka Sofija, šta tu imaš Soso? Joj, to je neki buket! Pa pogledaj kako je lep! Hvala! To cveće ili neke bombonice, čokoladice? Jeli, šta si donela? Bombone. Bombonice, jao! I ovo je neki skviši! Da! Wow! Hvala ti, Seko, puno! Seko, ali to nije sve, sad čekaj još jednu sekundu! Gde je ovde Sofija? Sad ćemo da vidimo. Seko, ali ovo je pravi poklon za tebe! Wow! Arja, to je nešto teško! Da! Ajde, spusti tamo pored maminog i tatinog poklona. A kada nam dođu i druge gošće, onda ćemo da otvorimo sve poklone. Jel može, Sofija? Da! Da! Devojke, neko zvoni! Trk! O, evo, stigle su nam Ina i Nađa. Gde si, Ina? Donela si neki poklon, Ari, jeli? Evo, izvoli. Pa hoćeš da je daš? Evo, jedan i veliki poklon od Nađe. Ćao, čao, Nađa, dobrodošla. Ej, pa gde si ti? Vidite ovog malog jednoroga, mnogo si slatka. Mjau! Pa ti dalje glumiš macu. Arja, hoćeš da spustiš eto poklon ovde, gde su i ostali pokloni? Evo ovako ću. A posle ćemo da otvorimo poklone, da vidimo šta je to Arja dobila. Šta vi mislite da mi odmah iznesemo rođendansku tortu? Šta misliš, Ina? Hoćemo da sedemo za sto i iznesemo rođendansku tortu, da vidimo kakva i da duvamo svećice? Da! Hajdemo! I evo ovde nas čeka aparat za kokice, pa čokoladna fontana i ove sunđeraste bombonice da ih malo umočimo. Ali više od svega, devojčice naše čekaju šta? Torta! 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 I stiže torta! I evo rođendanske torte, hajde da upalimo sada ovaj vatromet, malo se udaljite. I možemo da počnemo da pevamo. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan, našoj Ari rođendan, rođendan, rođendan. To ti žele drugovi, drugovi, drugovi. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Samo da sačekamo ovaj vatromet da se ugasi, pa možemo onda da duvamo svećicu. I Arja, sada možeš da poželiš želju pre nego što ugasiš svećicu.
Hajde, hajde, jesi li zamislila? Da. Hajde. Jače, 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 bravo! Aplauz! Bravo, srećan ti rođendan! Hoćemo li sada malo da probamo tortu pa da otvorimo poklone da vidimo šta si to dobila? Može! Hajdemo! Uiii! I drugari, moje devojčice su me podsjetile da nisu uzele ono što žele sa torte. Da, inače Arija obožava fondan, jel' tako? Čekaj da vidimo šta će Arija da uzme. Arija uzima ovu lol. Joj, sam. Dobro, šta ćeš ti, Sofija? Čekaj, hoćeš ovu lutkicu? Da. Sofija će ovu bebicu lol. Šta si ti, Ina, uzela? Šta je Ina uzela? Jednu malu srculence, a ti, Nađa? Ja sam ovo lizalicu. Da. Ja ću još. Evo su ovdje i popsevi. E pa dobro, pošto si sada počastile sa figuricama sa torte, sada možemo stvarno da probamo tortu, pa da što pre otvorimo te poklone, baš me zanima šta je to Arija sve dobila. I konačno, evo smo kod poklona. Hajde, prvo hoćemo da otvorimo Sofijin poklon. Hajde. Hajde, otvarajte, Nađa, pomozim da vidimo šta je to Arija dobila od Sofije. Pa ćemo onda da otvorimo Inin i Nađin poklon, a onda mamin i tatin, baš me zanima šta se krije u ovoj velikoj kutiji, a ovdje šta je to? Da vidimo, da vidimo. Čekaj, čekaj, samo da vidimo. Wow! I evo ga, krevetić na sprat. Ovako ćemo... Da. Stučiće. Znači, tu imamo i dva jastučića, a imamo i ova dva prekrivača. Hajde da stavimo naše bebice da spavaju. Hajdakice. Evo se. Koja će da spava gore, a koja dole? Evo ovaj. Ovo je Arina omiljena. Da. Inače, mi kada se igramo, Arija ima svoju baby born, a ja imam svoju. Dobro, a ko će dole? E, dole je Arija stavila ovu moju baby born. Zaista je predivan ovaj krevet na sprat. Ima čak i ove merdevinice uz pomoću koje će Arina bebica da se penje gore. Sofija, zaista si odabrala predivan poklon za Ariju. Ti znaš koliko Arija voli njene baby born bebice. Predivno. A sada, Ina, hoćemo da otvorimo poklon koji si ti kupila Ariji. Hajde, odmah da vidimo šta se krije ovdje. Nađa, hoćeš da pomogneš Ari da otvori, da vidimo šta se tu krije, šta se tu krije. Da vidimo, podinite da vidim tu sličicu, ne znam šta je to. Wow, pogledajte, pa ovo je ormarić za baby born. Ne mogu da verujem, Nađa, ovo je sigurno pun pogodak. Toliko imamo svačica za baby born, nismo imali do sada da ih smestimo u pravi ormar. Evo sad ćemo da otvorimo. Hajmo brzo na otvaranje. I ko se ovo vidi u ogledalu? Wow, pogledajte kakav je ormarić, a mi smo već stavili stvarčicu od baby born. Pogledajte, evo su ovdje neke cipelice. Čarapice, Ina me malo gura, polako, polako. Ovo je zaista, mnogo je lep poklon, ekstra. Ajde da pokažemo šta imamo mi sve od stvarčica. Možda imamo mi još stvarčica, nije moglo sve da stane. Hoćeš da pokažeš, Arija? Izvadi slobodno, da vidimo. Evo, na primjer, imam... Ovo je kabanica, da, da, da. Imamo mi i čizmice, ali evo, nismo sada uspjeli baš sada sve da stavimo. Vidim. Tako. Evo, Nađa vadi jednu jaknicu, da. Šta još imamo? Imamo tu i kupaći kostim. Imamo i ovo. E, da, to je neka zekica. Šta još? Da, ovo je neki duksić. Ima i ovo. Wow, ovo je jedna svečana haljina. Ovo je predivan poklon. Baš mi se sviđa. Ajde, zatvorite ormarić da vidimo još jedan put kako on izgleda. Ovo. Wow, evo da, tu je jedna onako casual haljinica, da kažemo, za svaki dan i kupaći kostim. Hajde sada sve da vratimo u ormarić. Evo da, jesmo pokazali ove cipelice ovdje od, da. Evo su, čekaj. Da, imamo i neke čarapice. Da, imamo. Imamo svašta nešto.
E, to bi bilo to. Ajde, zatvorite ormarić još jedan put da vidimo. Presladak je stvarno. Dakle, naše baby born sada imaju i svoj krevet na sprat i ormarić. A sada je vreme da pokažemo ovaj poklon od mame i tate. Ja mislim da ćete svi da se oduševite. I evo smo kod, da kažemo, glavnog poklona koji je jako težak, hoću da ga, da ga izgurate skroz ovamo, zato što će se desiti jedna čarolija. Ajde, brže, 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 gure, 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 to! Poklon poleće sad! Drugari! Mama, ovo je kućica za barbike! Da, dobila si od mame i tate ogromnu kućicu za barbike! Hajde sada da pregledamo i prizemlje, i prvi, i drugi sprat, da vidimo šta sve ta kućica ima. Mama, ima teretanu! Da, pogledajte, u prizemlje ove kućice nalazi se traka za trčanje. Da, šta je to, kompjuter? Čekaj da usnimimo, da vrati tamo, da usnimimo tu radnu sobu. Evo je jedna stolica sa radnim stolom. Dakle, onda se penjemo na prvi sprat. Evo, na prvom spratu se nalazi trpezarija i nalazi se jedan frižider. Otvori da vidimo da li ima nešto unutra u tom frižiderčiću. Wow, tu se krije neko voće, dobro. E, a zaboravili smo drugarima da kažemo da ova kućica ima i lift. Arija, spusti lift dole. Evo, Arija će sada da podigne lift do prvog sprata. Posle ćemo da stavimo neku barbiku i evo, dolazimo do te trpezarije, da imamo i luster, to je da, sa ventilatorom, a tamo se izlazi na terasu i šta se krije na terasi? To je roštilj, da. Čak se i otvara. Da, a evo iz ove trpezarije ulazi se u kupatilo. E, ovde imamo jednu kadu, pa tamo lavabo. Arija, pritisni tu WC šolju, imaš jednu dugmence. Jel se podiže ta daska? Da. Eto, imamo i neke zvučne efekte. Kako ti se sviđa, đakice? Predivno. Predivno je. Da, ajde sada da idemo liftom gore, da vidimo šta gore još ima. Penjemo se na drugi sprat. Na drugom spratu je dnevni boravak. Da vidite ovo, samo da... Da vidimo. Wow, imamo jednu lampu. To je neki jastučić. Da. Telja. Neki... Da, evo imamo i ogledalo. A šta se nalazi u ovom delu? Vidite ovo. Pa, tu imamo jednog kućnog ljubimca. I gore su stepenice koje vode u spavaću sobu. Evo je spavaća soba. Ovo je... Da. Lampica isto. Stona lampa. A zaboravili smo da pokažemo na drugom spratu da se isto izlazi na terasu. I ovdje imamo jedan... Bazen. I tu je neki... Neko cveće, ej, a garaža? O, wow, otvori garažu. I evo, stiže limuzina. Samo mora ovako da se stavimo. E, dobro, parkiraj tako. Odlično, Arija, mogla bi sada da doneseš sve svoje barbike? Može! Dobro, hajde. Pokazat ćemo drugarima posle kako ćeš se ti igrati ili ovih dana zapravo snimit ćemo neki interesantan video sa barbikama iz ove kućice. Šta kažete drugari? Pišite nam na našem Instagram profilu da li biste volili da snimamo jedan video, neku priču ovako iz ove kućice, da vidimo šta to Arine barbike sve, kako mogu da provedu dan u ovoj predivnoj, predivnoj kućici. Da, i veće od mene. Da vidimo koliko je kućica veća. Ne mogu da je pitne, znači moram da popinjem, ali... Na prstiće malo. Da. Wow. Da li ti se sviđa poklon od mame i tate? Ovo je, znači, predivan poklon i jedva čekam kad mi dođu sestrice da se izigramo s tom kućicom i sa barbikama i baš je prelepa kućica. Jeste, zaista je predivna. E, a za kraj, pa nismo kokali one kokice, mogli bismo malo nešto slano da gricnemo, a? Pa, možemo. Hajde da idemo tamo. Evo aparata za kokice. Devojke su čekale da
da nešto gricnemo slano. Wow, pogledajte ovu čaroliju. To je tako zabavno, jeli? Pa kokice padaju i dole ispadaju nam i na tepih. Tu se prilično nakupilo, čekajte, čekajte. Evo, Sofija i Jarija već jedu njihove kokice, a Ina vrlo nestrpljivo čeka na svoj red. Ina, je li to zabavno? Da, vidi kako je to interesantno. I drugari, hoćemo da se odjavi Marija sa rođendana. Puna su ti usta, drugari, to bi bilo to za ovaj video. Nadamo se da vam je bilo interesantno. Mi smo se zaista lepo proveli. Jel' tako, Akice? Ovaj rođendan je bio malo drugačiji nego prethodni, ali je bio jako lep, jel' tako? Hajde, pošaljite drugarima puno poljubaca! Volimo vas!